Zaposleni u javnom preduzeću Surčin iskoristili su lepe i tople novembarske dane i posvetili se uređenju mesne zajednice Petrovčić. Pre nekoliko dana započeta je izgradnja dečijeg parka. Na inicijativu mesne zajednice i ljudi koji žive ovde, gde smo zajedno zaključili da ne postoji adekvatan prostor za igru dece, doneta je odluka krajem prošle godine da se napravi jedan park koji bi bio na centralnom mestu, dakle na samom centru sela, a opet izolovano te, ajde kažemo, frekventne ulice, te glavne ulice gde prolaze i gradski autobusi i najviše vozila. Predviđene su, dakle, tobogan, klupa, ljuljaška, to je ono što je redovno što mi postavljamo. Također ćemo u jednom ovom segmentu, dakle, jedan od krugova će biti predviđen za taj parkovski deo, da će biti dominantne klupe, gde će ljudi moći da dovedu svoju decu da sede, da provode neko vreme. Obogatit ćemo ceo park zelenilom, dakle, bit će posađeno cveće, drveće koje će sigurno dati poseban izgled. Pored izgradnje parka, u toku su radovi na ojačanju električne mreže, gde će stabilnost u snabdevanju električne energije biti mnogo sigurnija. Želimo također da se zahvalim Elektrodistribuciji Beograd, sa kojom imamo izuzetno korektnu saradnju i dobro sinhronizujemo aktivnosti na terenu. Dakle, u ovim zimskim periodima kada se više koriste i peći na električni pogon, to jest na struju, moći će da rade bez ikakvog problema jer je mreža ojačana, a ono što mi radimo u saradnji sa njima jeste održavanje javne rasvete gde sinhronizujemo svoje aktivnosti. Oni rade, dakle, postavljanje kablova, mi radimo postavljanje lampi kao javno komunalno preduzeće iz Surčina i to je stvar koja je do sada funkcionisala sasvim u redu. Svi radovi biće završeni za nekoliko dana, a do kraja godine najavljena je sanacija velike deponije u ovoj mesnoj zajednici.